Isuse, sine Navinov, Isuse, moj sluga Mojsije je mrtav. Došlo je vreme da povedeš ovaj narod, Izraeljce, preko reke Jordan, u zemlju koju im dajem. Niko neće moći da se održi pred tobom dok si živ. Biću s tobom kao što sam bio s Mojsijem. Neću odstupiti od tebe, niti te ostaviti. Ali Isuse, čak i uz sve naše vojnike, kako ćemo poraziti njihovu vojsku koja štiti Jerihonske zidine? Za 3 dana ćemo preći reku Jordan i zauzeti Jerihon. Zapamtite, treba da napravite kapsulu koja će zaštititi svoj teret. Jedno sirovo jaje. Onda ćete ga baciti sa ove skele da vidimo čije se neće slomiti. Ne raspade se. Moje će biti najbolje. Moje će biti bolje. Neno, izgleda da ti i Ela pravite istu napravu. Želite li da radite zajedno? Ne, hvala. Sigurno je gledala od mene. Šta? Ja nikad ne bih... Luka Kvantume, šta to radiš? Isprobavamo najnoviju igru Holo 9, Majstorski špijun. Za jednog igrača je i radi u stvarnom vremenu i prostoru. A ja sam shvatio kako da ja budem u njoj. Nego, zar ne bi trebalo da budeš tamo i radiš sa Nenom? Kako to znaš? Vidi nas. Mi smo špijuni. Ne želiš da radiš s njom? Prije će biti da ona ne želi da radi sa mnom. Pa dobro, ne bih radila s njom ni za 1.000.000 godina. Super knjiga! Morala si da pomeneš godine. O, u koji vek sad idemo? Vodim vas na mesto gde ćete otkriti da kada ljudi žive po Božjoj volji, onda su čak i njihovi neprijatelji u miru s njima. Hajde! Ali Isuse, Jerihon je preko reke Jordan. Imaju mnogo ljudi i oružja, a da i ne spominjemo 2 ogromna zida koje ih štite. Moramo da saznamo više o Jerihon. Koliko su debeli gradski zidovi, kolike su im zalihe hrane, koliko vojnika imaju. Ova misija zahteva naše najbolje špijune. Špijune? Hajde, Gizmo, to smo mi! Špijuni se javljaju na dužnost. Zar niste još mali za špijune? Baš zato smo savršeni za ovo. Mi smo lukavi, neprimetni. Da ne pominjem koliko smo opasni. Haj, ja! Veoma zabavno, deco. Ali trebaju nam pravi špijuni. To su im špijuni? Da, a gde im je špijunska oprema? Da, ovi će biti bespomoćni bez nas. Giz, bolje da ih pratimo da bi im misija uspela. Kolona ka Jerihonu se večeras vrlo sporo kreće, kapetane. Jesu li tvoji ljudi zaspali? Nemam vremena za šalu, Ravo.
Znaš da zavisim od putnika. Brine me što večeras u mom pansionu nema gostiju, sem ako malo ne poguraš stvari. Trebalo bi da te više brinu Izraeljci. Izraeljci? Kako to misliš? Počeli su da pristižu i prave logor na istočnoj strani reke Jordan. Na 1000 njih. Stvarno? Čula sam priče o njihovom čudesnom bogu i svemu što je učinio. Ako budu probali da nas napadnu, ovde u Jerihonu je kraj njihovim pobedama. Izraeljci i njihov bog ne mogu da pariraju našim vojnicima i zidinama. Ne znam baš. Možda ipak, kapetane, treba više da budeš zabrinut. Njihov bog je veoma moćan. A naše zidine su veoma jake. Naravno, kapetane. Lako noć. Kapetane, šta je Rava htela? Ne vidim nigde te špijune. Da li ste primetili kako je žena reagovala dok je vojnik govorio o Izraeljcima? Da, sve jedno. Sad, kako da se provučemo pored stražara? Gizmo, trebaju mi sve opcije. Pa, možemo da koristimo raketni sistem da pređemo preko zida. Previše očigledno. Ili možda vatromet da im odvuče pažnju. Previše opasno. Ili bismo mogli da uradimo ovo. Prelako. Požurite, zatvaramo kapije preko noći. Makni mi se s puta. Stani u ime kralja. Tako je rekao. O, ove su divne. Tek su vam stigle. Da, lepe su i povoljne. Jesi li ti neki špijun? Šta? Ne. Čudno, jer me pratiš od kako si prošla kroz gradsku kapiju. A očigledno je da nisi odavde. Primetila si. Znaš šta? Zelena bi ti mnogo bolje stajala. Da vidimo. Šta misliš? Savršeno. Niko ne bi ni pomislio da ćemo se ovako ušunjeti. Pa, kako bi majstor špijuna rekao, moje najbolje oružje je iznenađenje. Okej, idemo u lov na špijune. Ravo, ti izgleda poznaješ sve u Jerihonu. Ne baš sve, ali volim ljude. Ima par izuzetaka. Razumem te. Ima kod mene jedna devojčica, Nena. Nismo nikad ni popričale. A ponaša se kao da sam joj najgori neprijatelj. Ponekad ljudi prebrzo osude jedni druge. Čak i ako nam se neko čini nekakav, trebalo bi da mu damo drugu šansu da proverimo. Sigurna sam da i ti i ta devojčica imate nešto zajedničko. Na kraju krajeva, pogledaj nas. Ela, svuda smo vas tražili. I izgubili trag špijunima. Možete li da ne govorite tu reč tako glasno? Hajdemo, svi unutra. O, špijuni! Giz, Šta?
To su špijuni u mojoj kući. Ravo, šta ćeš uraditi? Ti, na krov, idite! Šta? Idite odmah! Predaj nam ljude koji borave u tvojoj kući. Oni su špijuni. Špijuni? O, čekaj, misliš na njih? Ne igraj se sa mnom, Ravo. Ti ljudi su došli kod mene, ali ja nisam znala odakle su. I? Ne znam gde su otišli. Ako požurite, verovatno ćete ih stići. Uzmite par ljudi i tražite ih kod reke Jordan, tamo gde ljudi prelaze. Možda se vratimo. Spasila si nam život, Ravo. Zašto? Znam da je Gospod dao Izraelju ovu zemlju. Svi strepe od vas. Čuli smo kako je Gospod isušio Crveno more pred vama kad ste izašli iz Egipta. Čuli smo kako ste uništili Sihona i Oga, dva amorejska cara istočno od reke Jordan. Nije ni čudo što smo klonuli duhom. Niko nema hrabrosti da se bori nakon što je čuo te stvari. Jer Gospod Bog, vaš je Bog gore na nebu i dole na zemlji. Molim vas, obećajte mi u ime Gospodnje, pošto sam vam pokazala dobrotu, da ćete i vi pokazati dobrotu prema domu moga oca. Dajte mi neku garanciju da ćete poštedeti mog oca, moju majku, moju braću, moje sestre i sve njihove i izbaviti naše živote od smrti. Nudimo sopstvene živote kao garanciju za vašu bezbednost. Ako nas ne izdaš, održat ćemo obećanje i smilovat ćemo ti se kad nam Gospod da ovu zemlju. Dođite, moramo da požurimo. Moja kuća je sazidana na zidu grada. Koristite ovaj konopac da se spustite van gradskih zidina. Bićemo vezani obećanjem koje smo dali samo ako sledite ova uputstva. Veži ovu crvenu traku na prozor kad napadnemo. I cela tvoja porodica mora da bude ovde s tobom. Naša je krivica ako neko iz ove kuće bude povređen. Ali ako neko izađe iz tvoje kuće, bit će ubijen. Razumem. Idite pre nego što se kapetan vrati. Super knjiga! Kuda nas to sada vodi? Izgleda da nas je super knjiga poslala malo unapred. Prema mom vremensko-prostornom lokatoru, Izraeljci su premestili kamp na zapadnu stranu reke Jordan. Bliže Jerihonu. I izgleda da su u napadu. Šta je to? Izgleda kao neko blago. Moj infoskener to registruje kao kovčeg zaveta. Drveni sanduk prekriven zlatom u kome su 10 zapovesti koje je Bog dao Mojsiju na planini Sinaj. Wow! Neverovatno! Deco, Isuse, da li su ti špijuni pomogli da smisliš plan prolaska preko Jerihonskih zidina? ne. Bog mi je dao plan. Bilo je to posle Pashe. Došao sam da malo proučim te moćne zidine baš na ovom mestu. Jesi li ti prijatelj ili neprijatelj? Ni jedno ni drugo. Ja sam zapovednik vojske Gospodnje. Na usluzi.
Reci mi šta da radim. Izuj sandale, jer je mesto na kome stojiš sveto. Rekao mi je kako da osvojim Jerihon. Kako? Idite s ostalima iza vojnika i ćutite. Ne progovarajte ni reč dok marširate oko grada. Napravite mesta za cara! Ceo grad je u panici, a oni samo marširaju okolo? Da, i pogledajte, sad se vraćaju u svoj kamp. Mora da je to neki trik. Ne, upravo su vidjeli da im je plan uzaludan. Naše zidine nas čuvaju. Ovo je bez veze. Marširamo kao da ćemo ih napasti. Idemo jednom oko grada pa odemo kući. 6 dana. To je sve. To je plan. Strpljenja, Luka. Sutra će biti drugačije. Šta se dešava? Danas su 7 puta obišli grad. Opet su se plašili da nas napadnu. Patetični su. Otići će brzo. Vičite, jer vam je Gospod dao grad! vas je spasila kada sam vas poslao u Jerihon. Obećali smo da ćemo zaštititi nju i njenu porodicu i to obećanje ćemo održati. Sada idite u njenu kuću i izvedite ih. Hajde! Tamo, crvena traka.
okupi oca, majku, braću i sve ostale rođake koji su s tobom. Šta ćeš sa nama? Pomogla si, pa možete da živite na bezbednom mestu blizu izraelskog logora. Svi idemo sa ovim ljudima. Bićete bezbedni sa Izraelcima. Dali su nam reč. Društvo? Ravo! Drago mi je što sam te upoznala. I ja tebe. Nadam se da ćeš rešiti odnos sa drugaricom. Zapamti, kad sam upoznala neprijatelja, otkrili smo da imamo nešto zajedničko. Idemo kući! U zadnji čas! Luka, možemo li da napravimo pauzu od špijunske igre? Šta ćeš da uradiš? Razgovarat ću s Nenom. Zdravo! Simpatična narukvica. Stvarno? Stvarno. Znaš, zelena boja ti lepo stoji. Mama mi je napravila. Wow, to je baš cool. Šta? Ništa, samo... Otkad sam se ovde preselila, niko mi nije rekao nešto lepo. Niko nikad ništa ni ne kaže. Da, znam koliko je teško sklapati prijateljstva na novim mestima. Nisam baš dobra u sklapanju prijateljstava. Ali si prilično dobra u naučnim projektima. Možda možemo zajedno da radimo? Samo ako želiš. Da, želim. Naravno da želim. Ja ću za